Sutra je, ja bih rekao, predivan dan. Uvek se radujem kad su deca u sportu. Jeste. Priče se oduševljenje, majte. Sutra je divan dan za nas. Mi iz Saveza za školski sport grada Pirota posebnu pažnju baš posvećujemo sutrašnjem danu i trudit ćemo se da nam to ostane tradicija, tako da kažem. Sutra su male olimpijske igre i to je namenjeno deci od 1. do 3. razreda osnovne škole. To su oni najmlađi i nekako najbitnije nam je u tom smislu što se njima tek razvija taj osjećaj prema sportu, pa je i nama u Savezu za školski sport glavni cilj nekako da tu ljubav koju mi imamo prema sportu prenesemo njima. Zato smo sutra dani takvu pažnju posvetili organizaciji. Biće jako lepo, ja se nadam. Imaćemo otvaranje gdje će da plešu balerine, imaćemo nagrade za sve učesnike, tu su pehari i pobednike, bit će u hali. Samo te prekinem. Jutro se, svak jutra ide malo keom da džogiram. Prvi čas u Dušan Radović. Dečica stavila neke prepreke i vežbaju. Da. Pa dole, pa gore, pa trče. Da, da, oni se svi spremaju. Tako da znaš da se svi spremaju. Ja znam da se oni svi spremaju. Meni su profesori rekli, oni već 2 nedelje imaju pripreme. Deca navijaju, oni trče, štafete. Da, njima je to i nama je od velikog značaja. Ma kako ne? Tako da vidjet ćemo sutra kako će biti. Ja se nadam da će im ostati u najlepšem sećanju. Čekaj, to su sad po generacijama, kako ih svrstavate? Pa to su prvi, drugi i treći razred osnovne škole. Prvi posebno, drugi posebno, treći. Da. Jer ti bar to znaš, treći razred, prvi razred nikako ne mogu. To su sve drugačiji poligoni i takmiče. Imamo 14 ekipa, imamo 3 poligona, tako da imamo poligone za sve njih i oni će se, i oni isto znaju šta rade, spremaju se kao što ste ih vidjeli. Tako da sutra je njihov dan, a i naš. Da, hvala Bogu. Sutra je dan svih oni koji vole proleće, sport, mladost, dečicu. Kaži mi kad počinje, nisi mi već rekla? U 10 časova sutra. To će potraje. Da, pa traje će, ja mislim, do 2 popodne. Odlično. Dobro, to je obično neka kruna, kako se ono kaže, šlag na tortu. Šlag na tortu. Šta ostaje još? Ostaje nam još prolećni kros i završili smo sezon. I to je lepo. Jeste. I to je lepo, ali mene čudi što ne dolaze na trč. Pa ne znam, sada vidjet ćemo. Mi se stvarno trudit ćemo se sad da što više decu nekako motivišemo. Da se što više uključuju i trudit ćemo se sad, vidjet ćemo kako će sada biti. Promijenili smo neke stvari, pa nadam se da će deca biti više, bi više motivisana da dođu. Vidjet ćete sutra. Ukupno je na školskim igrama koliko bilo disciplina, odnosno različitih takmičenja? Mislite, tokom cijele sezone sada? Da. Uf, pa bilo su oko 12 sportova sigurno, to su bili pojedinačni. Jeste zadovoljni prvom masovnošću, a s druge strane, znaš kako, takmičarski je. Ja sećam ranije, možda je to bilo tako i u tvoje vreme, štafete, gimnazije, ne znam ko, skok, uvis. Imali smo prvake na Republičkom, dolazili su u patikama da se takmiče što perice nisu vidjeli. To znači da je bio talenat. Imaš utisak da to opada ili se možda manje radi ili su deca okrenuta kompjuterima? Nekako se vreme promenilo, to je zasigurno i korona je dosta uticala na sve to. Pravili smo veliku pauzu, pa možda su djeca izgubila malo i taj kontinuitet. Mi ćemo sada se potrudimo da to nastavimo. A i s druge strane, drugo je vreme. Tu su mobilni telefoni, tu su kompjuteri. Tako da nije isto kao što je bilo, ali nadam se da ćemo djeci pomoći. Nije isto kao što je bilo. Nije isto. Dobro, smo imali bar nešto gore da smo osvajali? Jesmo. Ekonomska škola je postigla veliki rezultat. I to je zabeležilo ovu godinu. Meni nekako ekonomska škola s tim rezultatom najviše, sad ne znam da se setim, da li smo... Ajde da te pitam, moram te pitati, ja sam gimnazijalac, gde nam se izgubi gimnazije? Nema ih mnogo. Pa tu je negde, tu su. Tu je negde. Trude se, tu su, tu je gimnazija, trude se svi. Kažem ponovo, stvarno, ta korona je dosta uticala na sve i deca su se nekako... Korona je stvarno sve nekako usporila, tako da sad se vraćamo svi u taj kolosek i nadam se da nećemo više imati nikakvih pauza da uhvatimo taj zalet. Imam još dosta toga, sešćemo ti ja malo da analiziramo još neke stvari. Recimo, ja imam neku ideju da onaj vrtić Prvomajski cvet bude sportski vrtić, pogledaj koliki prostor, tartan staza, ne znam šta sve, ajde to. Dalje, što ne bi za osnovce nešto smišljali neka... takmičenja,
ovako van... Od prvog do četvrtog. Pa da. Da, ili za, za ovu decu izlazno iz zabavišta. Da, da, da. Samo da ih ima tu da, da, da trčkaraju. Da, da, to sve cirkuliše. Pa da, evo, počet ćemo sutra sa ovim. To su baš mlađi, da vidimo... Aj, pa iduće godine će... ubasa nešto novo. Hoćemo, hoćemo. Nemojte robujete ovo što su ovi ranije radili, školski sport, stavite tačku i okrenite se i smišljajte mnogo toga novog da bude u skladu s vašom, na kraju kraju ti si bre, sportiste i sportske porodice. Što više deca, da, da, što više deca. To nam je cilj. Jesmo se dogovorili? Jesmo.